Posledice od poplave su velike, opština je nemoćna da sama uradi bilo šta, zato će u petak biti organizovano donatorsko veče upravo za otklanjanje posledica od poplava, odnosno sredstva će biti namenjena u tu svrhu. Da, mi ćemo sutra uveče, znači 27. juna u 20 časova organizovati donatorsko veče u osnovnoj školi u Ljigu. Tu smo pozvali privrednike opštine Ljig. Znači, znamo da je situacija i u privredi i u poslovanju veoma teška, ali ipak smo zamolili sve privrednike da u okviru svojih mogućnosti da se odazovu ovoj našoj akciji. Mi smo otvorili jedan račun za donacije i do sad su na taj račun uplaćena sredstva u iznosu od 1.173.430 dinara. Znači, već su privrednici Ljiga, kao i privrednici van Ljiga, ali su vlasnici tih firmi, znači Ljižani koji su rođeni u Ljigu i u Belanovačkom kraju, već su uplatili ove iznose i sutra uveče ćemo ponovo organizovati to donatorsko veče i pokušat ćemo da skupimo još koji dinar. Sva ta sredstva ćemo mi sa tog računa prebaciti na račun budžeta opštine Ljig, doneti jedan finansijski plan trošenja, to će pre svega biti utrošene pare za sanaciju posledica poplava, znači saniranje puteva, mostova, plaćanje smeštaja za ona lica koja su bila iseljena iz kuća, plaćanje nafte, znači svi oni troškovi koje smo mi imali, a mi ovog momenta procenjujemo da je to negde blizu 25 miliona dinara je opština Ljig napravila, tako da kažem, troškova za ove dve poplave. Znači, mi smo imali poplavu 25. aprila i ovu 14. maja. Na toj donatorskoj večeri će učestvovati i bohemska, u stvari pozorišna grupa Bohemi iz Ljiga sa profesorkom Biljanom Jovanović i bit će izvedena deo predstave gospođa ministarka i onda ćemo i napraviti jedan skroman koktel, jedno druženje. I ovom prilikom pozivam ponovo sve privrednike da sutra uveče se nađemo u 20 časova u holu osnovne škole Sava Kerković u Ljigu.